Evo ga još jedan. Evo ga još jedan, brate. Brate, tamo će pravo tu, neće da mrdne. Ah, i ja šta se skrivio. Majko moja, da. Ah, ove miline. Ah, ove miline. Ah. Da je čorni ovdje, da ga on izvadi. Čoka? Čoka da je ovdje, on bi se sad bacio za njih. Samo da je čorni ovdje, a Nuna je tu, Nuna se baca za njim samo u tepsiju. Psiju. Voli ih jaki, jel? Voli ih jaki. Evo. I Midžo Nuna snima. Evo ga, tu je. Još je tu. Ovo je, brate, jeste. Ovo je golać. Ne skobar. Šaranče, golać. Šaranče mali golać. Šaranče malo zvani golać. Brate, ova je za mene ekstra. Ova je za mene majka. To taka. Ovo je, brate, ovoga čorni da spremi s krompirima. A što je lijep. Na Dunav imaš pravo da uzmeš dva šarana. Znači ja sam uzeo jednoga, drugi sve pušta da porastu. I toga, a? Odi se. Pusti ga ti. Pusti ga neki on. Ne mogu i Nuna tu došao. Drugo su planova. Midžo Nuna, on ga pusti. Hajde li bil, doći će drugi.